Iskušenje. Sloboda razumnih bića svakda je iskušavana i sada se iskušava dok se ne utvrdi u dobro. Jer bez iskušenja dobro ne biva pouzdano. Svaki hrišćanin nečim se iskušava. Jedan siromaštvom, drugi bolešću, treći raznim rđavim pomislima, četvrti nekom nesrećom ili poniženjem, a neko i raznim nedoumicama. Time se ispituje čvrstina vere i nade i ljubavi Božije, to jest čemu je čovjek skloniji, zašto se više vezuje, da li stremi gore ili je još prikovan za zemaljsko, da bi kao hrišćanin kroz takve iskušenja sam uvideo u kakvom je stanju i raspoloženju i da bi se i nevoljno smiravao, jer bez smirenja sva naša dela su sujetna, kao što jednoglasno potvrđuju i bogonosni oci. Ne sjećam se da sam video nekog bez nedoumica i zabluda, jer neprijatelj svakog iskušava i ne želi da ostavi bilo koga na miru. Prepodobni Makar Egipatski piše da Gospod dopušta lukavom neprijatelju da iskušava hrišćane, da se ne bi predavali nemaru, nego da bi se trudili da žive pažljivo i oprezno. Drugo, da bi se kroz iskušenja smiravali i da ne bi visoko mudrovali, čemu bez neprijateljskog napada i iskušenja ljudi lako podležu. Treće, kroz iskušenje ljudi postaju iskusniji, umešniji i čvršći, a Gospod dopušta iskušenje pre svega da bi odvojio bogoljubive od svetoljubaca, slastoljubive od uzdržljivih i celomudrenih, smireno umne od gordeljivih i samoljubivih, kao što je rečeno u Evanđelju. Nisam došao da donesem mir na zemlju, nego mač. Evanđelje po Mateju 10.34. Ma gdje živela, nigdje ne možeš da proživiš bez iskušenja. Ili kroz nečiste duhove, ili kroz ljude, ili od sopstvenih navika, ili od još neukroćenog samoljublja. Nije bez razloga rečeno u Svetom Evanđelju, carstvo nebesko s naporom se osvaja i podvižnici ga zadobijaju. I opet, trpljenjem svojim spasavajte duše svoje, i koji pretrpi do kraja, taj će se spasti. A znam da u N ima šta da pretrpiš. Budi blago razumna i staraj se da podneseš grube i neumesne ispade i steći ćeš duhovnu i duševnu korist. U takvim slučajima sećaj se, neispitan čovjek je neiskusan. I opet, kao zlato u ognjenoj peći isproba ih i kao žrtvu paljenicu prihvati ih. A iskušenja od duhova zlobe projavljuju se u raznim smućenjima i nedumicama, ali sve treba pobeđivati verom, uzdanjem i dobrom nadom. U Evanđelju čitamo kako je Gospod govorio apostolu Petru da ih Satana zaiska da ih veje kao pšenicu. A kada pšenicu prosejavaju u rešetu, onda je bacaju iz kraja na kraj ili vrte u krug, tako da se sama pšenica okreće u rešetu u neko vreme. Kad bi neprijatelju bilo dopušteno da svakog iskušava kako želi, onda bi on sve uskovitlao. Ali premudri i sve blagi Gospod dopušta neprijatelju da svakog iskušava samo po meri njegovih snaga, ali ne i prekomerno. A neprijatelju je ugodno da te iskušava prvo zato što ne želiš da priznaš da te iskušava, a drugo, on nalazi ugodnost i u tvom pogledu na stvar. Kada se usredno moliš, pazi, jer će biti iskušenje. To se svima događa. Prema drugačijim mišljenjima imaj i drži na umu evanđelsku reč. Ako bude od ljudi ovo delo, propašće, no ako je od Boga, ne možete ga uništiti. Djelo apostolsko 5.38.39. Samo vidiš da delo zajednice ne propada, nego se, iako sa mukom i raznim smetnjama, malo po malo ustrojava, potvrđujući svetotačku reč, svakom dobrom delu ili prethodi ili sledi iskušenje nevolje. Kao što naročito hrišćanin ne može da izbegne iskušenja i ispitivanja, niti da biva bez njih, tako i sa manastirskim obiteljima, ne samo sa novim, nego i starim. Čovjeku je od Boga dana sloboda i razum, i zakon otkrivenja, i ta sloboda se ispituje kako će čovjek upotrebiti. Ispitivana je i sloboda anđela, ako ispitivana sloboda onih koji su na nebu,
onda će se utoliko pre ispitivati sloboda i dobra volja onih koji žive na zemlji. Pišete o poremećenom stanju N. Šta da se čini? Ona greši što se suviše brine o spoljašnjim. Ali kada se čovjek nalazi u iskušenju, treba da pretrpi, kao što ti samoj to savjetuje dobra pomisao. Oni koji iz grada L dolaze k nama često ponavljaju reči čije značenje ne razumem sasvim jasno. Rešeto će brašno pokazati. Verovatno kada rešetaju čovjeka hrišćanina, onda će se i pokazati kako je brašno u njemu. Prve klase, drugi ili treći. I sveti Jakov, brat Božiji, piše da je neispitan, neiskušavan čovjek neiskusan. U Parimijama za prepodobne čita se: kao zlato u ognjenoj peći isproba ih. Premudrosti 6. Iskušenja su neprijatna, ali i korisna, pa i nema se kuda skloniti od njih, po onome što je rečeno. U svetu ćete imati žalost, Evanđelje po Ivanu 16.33. Znači, u celom svetu nećeš naći mesta bez žalosti. Svuda ćeš doći do istog zaključka, da treba potrpeti. Ako li ikada, ono osobito danas, treba da se učiš evanđelskoj reči gospodnjoj, budite mudri kao zmije i bezazleni kao golubovi. Matej 10.16. Po mišljenju božanstvenih tumača, mudro zmije u tome što se ona na svaki način trudi da sakrije svoju glavu kada nanose udarce njenom telu. Tako i svaki hrišćanin, kada mu zadaju mučne udarce sa strane, treba da čuva svoju duhovnu glavu, to jest veru i u Gospoda i u njegovo evanđelsko učenje, koje svima koji žele da se spasu naveštava tesan i žalostan put. Ali ta teskoba i žalost brzo prolaze, a uzvraćanje za njih u budućem životu beskrajno je i u rajskom naslađivanju i u neobjašnjivoj radosti po onome što je napisano: što oko ne vide i uho ne ču i u srce čovjeku ne dođe, ono pripremi Bog onima koji ga ljube. 1. Korinćanima 2.9. Sve to treba neprestano da držimo na umu i u srcu i u sećanju, da bismo bili u stanju da mudru borbu sa strastima i neprijatnostima koje dolaze s polja rastapamo golubijom nezlobivošću, ponavljajući iste reči koje za takve slučajeve izrekao Iskupitelj naš, Izbavitelj. Upućujemo ih Bogu Ocu, oprosti im ovaj greh jer ne znaju šta čine. Evanđelje po Luki 23.34. Kušanje je dobra i veoma korisna stvar. Kušane i apostol hvali, govoreći: iskušani behu, potucaše se u oskudici, u nevoljama, u patnjama. U zaključku dodaje: oni kojih svet ne beše dostojan. Ako ni takvi nisu izbegli iskušenje od nevolja radi svoje duševne koristi, onda mi nemoćni nikako ne treba da se odričemo i izbegavamo duše korisna kušanja. Hrabri se u Gospodu i neka se krepi srce tvoje u iskušenju koje je zadesilo vašu obitelj. U psalmima čitamo: mir je mnogi ljubiteljima zakona tvog i nema im spoticanja. Psalm 118, stih 165. Znam da od sveg srca ljubiš zakon Boži, zato se krepi i hrabri protiv spoticanja koje se dogodilo u obitelji. Doduše, nije lako podneti takvu sablazan, kao što o tome govori i sveti apostol Pavle: ko se sablažnjava, a ja da ne gorim. Poslanica 2. Korinćanima 11.29. Iako je teško podnositi takve okolnosti, ipak ni u kom slučaju ne treba biti malodušan. Ali čujem da se ti toliko predala i predaješ se prekomernoj žalosti, da već nekoliko dana uopšte ne upotrebljavaš hranu. Tako je tvoj želudac počeo da se skuplja. Nije blagorazumno i saglasno volji Božoj da se tako predaješ prekomernoj žalosti, kada imamo apostolsku zapovest da svaku radost imamo kada padnemo u različne iskušenja, kao što piše sveti Jakov, brat Boži. Isto je rečeno kod apostola Pavla: radujte se svakda, molite se bez prestanka, na svemu zahvaljujte. 1. Solunjanima 5.16-18. Jer to je volja Božja,
I mi treba da se pridržavamo volje Božije, a da protivno odbacujemo i da mu se ne predajemo. Anđeo pokajanja je govorio svetom Jermi da tuga vređa duha svetoga i da ne priliči slugama Božijim, misleći na tugu neumesnu ili prekomernu. A ti si se već zasitila tugom, vreme je da je ostaviš i da se prihvatiš pouzdanje. I prosto iskustvo svedoči da posle silovite bure u moru nastaje velika tišina. Nadajmo se i očekujemo slično. Ti si odavno neprekidno želela nevolje i prezrenja i poniženja od ljudi u izvesnom udaljenom mestu, kuda te pomisao neprestano vuče pod raznim izgovorima. Ali umjesto toga tebi je popušteno da trpiš zlovolju i iskušenja od nečistih duhova baš u mestu gde živiš. Mislim da se to tebi dogodilo zato što si postupala uprkos onome što je rečeno u molitvi Gospodnjoj, u kojoj se prvo molim ovako, da bude volja tvoja, a zatim na kraju ne uvedi nas u iskušenje, ne izbavi nas od zloga. Ne znam da li si shvatila smisao ovih reči. Pri dobrom zdravlju kakva sve pustošne dolazi u glavu, naročito mladima. Da bi ih izmamio iz manastira, neprijatelj im obećava skoro svo zemaljsko carstvo i sva blaga i svako zadovoljstvo i ono što je i napisati neprijatno. A u stvari ako ga poslušaju, nagrađuje ih onim suprotnim. Sveti Dimitrije Rostovski piše da svet obećava zlato, a daruje blato.